gde ste, deco, šta ima, šta se radi? Opet duva vetar, vrate, drugi dan gubljenja po kijelu. Znam i gde sam, a nema veze, nije ni bitno. Opet sam, vrate, krenuo tu nešto da vidim, da kupim neki pičket. I ne mogu da nađem, vrate, nijednu radnju, jebote. Sve neke marketi, neka pića, neke gluposti, neke zlatare i meso samo. A nema nigde odela da se kupi. Ništa, idemo ovamo dole. A čini mi se da ovamo više ni nema ništa. A nema ni veze, vrate, gradilište neko. Bio sam tamo u taj kao neki centar. I ništa. Uzmeš, držiš prst tu. Ništa našao nisam. Tako da generalno gledano... Djoka ću kupim kačket. Zato što moram da nosim neki kačket, brate. Nisam se šišao i sad ovde frizera ću da nađem Djoku malo sutra. Tek frizera nisam vidio nigde. Ali dobro, možda i nađem frizera, brate. Pa onda mi ne treba kačket. S obzirom da ovde duva vetar, 24-7. Brate, pisalo 12 stepeni, ja sam izašao, ono sad Djoka ladno, pičku materi. Imam samo majicu ispod i ovaj kao duksić neki, kao jakanica, ali ladno. Tako da džabe. Džabe si krećio. Smrzao sam se kao dupe. I duva vetar. Tako da i frizuru da imam, ne bi je imao više koliko duva vetar. Evo ga bus. Uzmeš busem, ideš. Mogao sam, brate, da upadnem u neki bus. Pa da vidim gde ide. 11, 11, brate. Ajde vam pokažem gde sam došao. Došao sam na neko gradilište, uzmeš. Dođi sam gradilište. Mislim na brodogradilište, to ste reći. Evo ga, brate. Neke dizelice, neki kurci, ovde ima neka turska ova džamija, šta je ovo? Džamija je to ova, pa nešto. Uzmeš ukradeš trotinet. Neka ova građevina tu. Tako da... Nema pojma gde sam došao, brate. Ja sam hitno. Došao hitno da me spasi. Aha, evo je gustanica. Uzmeš upadneš ovde. Pa ja sam došao ovde gde nema više ništa, brate. Koliko se meni čini. Ali ajde, nema veze. Došao sam ovde gde bukvalno nema više ništa, ovde firma neka. Ali ajde, ići ću još ovamo pravo. Znači, izaberem rutu. Da se ubije čovjek samo. Ja kad izaberem rutu, to tačno može samo čovjek da se ubije. Deli sam, došao neki šuma neka je, od parka. Ali ne znam poslije da li se vratim istim putem, da li da nastavim pravo, šta da radim. Svakako, a mogu ovaj trotinet da čornem odavde jebati. Uzmeš, zgaziš me. Nema ništa, brate, ovde ispalio sam se ja žestoko. Moram se vratim nazad, brate, ovde nema ništa. Uzmeš, znaš koliko voze bicikle ovde, brate. Voze bicikle razbijaju ljudi. Ima ovde kao, da li čornem ovaj trotinet, brate, kako da ga ukradem? Samo stanem na njega i vozim. Tako ja. Nije, brate, tako ima neka fora, tu nešto treba se radi. Da, mora da kupim taj ključ negde neki. I što li taj trotinet stoji tu, brate? Znaš koliko stoje ovako po ulici ti trotineti? Mnogo tih trotineta stoji ovako samo po ulici. Ne znam čemu služi, brate, to je fora. Sad ću vam pokažem. Samo, brate, preko puta, evo ona tri zelena. Zelena trotineta. Tamo preko puta. Onda ovde naićeš. Sad ovde bio jedan, brate, na stanici. Sad ovde opet jedan, brate. Stavljen i onako uz kurac. Evo ga ovde, blej, jedan, brate. Šta znači to? Sad ja to mogu da uzmem. Mislim, ne mogu da ga upalim. Verovatno moram taj ključ negde da kupim. Šta već da radim i onda pičim s ovim trotinetom. Znam, a nebitno. Ni ne znam, brate, šta bi trebao da radim, tako da boli me pa kurac i za trotinete. Idem peške. Ili busu. Vidi ga ona jada tamo s bajste, može se uspenjem s brda. Lele, kuku. Bar da mu neko brdo, brate. 2% nagiba, onda može se uspenje. Jada. Havarija. Ništa, vraćamo se ovde, brate. U ovaj kao malo naseljeni deo. Gde je kao ovaj centar, šta je veći. Pa će da vidimo, brate, valjda ću da nađem tu nešto da kupim. Tako da, kupit ću, a? Gledam da kupim neki kačket, jebate. Tako da, vidimo se kad naiđemo na kačket. Vraćamo se u ovaj naseljeni deo. Komedija, brate. Sad ću malo da vam okrenem.
nego me uvidio što će me za koljo ubivati, osjećam ubio komač što snimam uopšte. Tako da snimam sebe, snimam sebe, ne snimam njih. Nešto piše neki MacRame ovde, brate. Moram da vidim gde je taj Mac. Odeš u Mac, ovde neka riba ima da si. Da, velika kisa ovi. Tačno će da me ubiju i šta su ovi bre. Kako se zovu, brate, niba? Oni su one cokove, on. Da, da idem u pičku, brate, da li idemo namo desno? Havarija. Skroz sam se izgubio, brate. Mnogo ljudi ima ovde. Doktorski. To je kao neki meseljni deo. Gardina je na majs. Ovde ima neka radnja, brate. Ali ima samo, evo ga neki dekan ovde. Ima samo, kako se zove, igre futbala ovde, volim patka. Nešto neke džinđuve, brate, ima, nije to to što meni treba. Samo za hranu ima da se izjede nešto i to je to, brate. Da li ja treba da idem na neku drugu stranu, da šta da re, voće. Znam i kako da kupim voćke. Znaš kupiš? Ima ovde neka radnja. Isto turska, brate, sultan, neki nešto, aj poslije će da vidimo da li uđem tu da kupim nešto da jede. Mogu sam. Deco, sve sam našao, brate, samo ne mogu da nađem pičkete nigde. Da li upadnem u ovaj Euroshop, da li ima ovaj kačket neki tu. Da nađem, ne znam da li upadam, brate, da tražim kačket neki tu. Ano, padnem u ovaj Euroshop. Mada nešto mi ne deluje, neću. Ćao, dođemo to drugi put. U taj Euroshop da vidimo da li ima kačket. Za sada, od sada smo bez kačketa. Bitno da sam bio vam u neki turski ovaj, kako se kaže, market, brate. Poslije ću vidjeti šta su kupili. Tako da ništa. Idemo kući. Ništa našo nisam. Kupim kačket. Mada možda sam trebao i kik da idem da tražim kačket, mada bio sam pre neki dan i nisam našao nikakav kačket. Ali ajde da uđem ponovno. Tako da idem onda u ovaj... Idem u kik i idem kući. Ako nađe kačket, našao sam. Ubija, brate, ja mislim da nećete pola ni da me čujete, ali evo ga tamo kik. Tako da... Evo ga, frizurist. Frizurist, upadneš kod ovog dede. Možda. Padne kod dede da ne plati šišanje 50 evra. Šalim se, vidjet ću. Možda se šišam kod dede ukoliko ne nađem kačket, brate. A vrlo verovato da neću da nađe kačket. Gde mi nešto da onaj kik, sam ja toliko rete, pa ja sam prošao kik, nema veze, idemo kući. Gde su opet frizura rip, brate, ugasio mi se telefon i nisam mogao više da snimam, došao sam kući. Nisam mogao se vratim u kik po kačket, brate, mrzelo me, a prošao sam ga, tako da kačket će da kupimo drugom prvikom, do tad će da izgledamo ovako kod debili ili dok ne odemo kod onog dede da sušišemo. Ali dok mu ja objasnim, brate, kako hoću sušišem. Propala stvar, a čisto jedinu sliku neko da mu pokaže. Tako da, to bi bilo to u ovom videu. Kupili smo neke proizvode koje će posle da isprobavamo. Tako da, like, share i subscribe na kanal Bobiko ako želite da gledate još ovakvih videa kako šetamo i tražimo nešto ili kupujemo nešto. Tako da isprobavat ćemo neke turske proizvode u nekom sljedećih videa. Tako da, like, share i subscribe na kanal da vidite sve to. Ćao!